Ovaj put borba na samo jednom tornju, znači što se kaže borba do smrti. Tako je ljudi, dobrodošli svi u novi video na samom početku Impe. Slušaj me dobro, molim, ovako postav jedan blok ispod sebe. Znači imamo samo jedan toranj, razumiješ? Dobro, imamo 5 minuta da se odvojimo jedan od drugog i da bukvalno napravimo taktike. I u tih 5 minuta dobijamo ovako random stvari, to jeste, pa da, random stvari i bukvalno sa blokovima, znači. Znači možemo da pa šta ja znam, možemo da pravimo taktike raznorazne. Jasno, kontakt. Jasno, jo, znači ljudi, vi lajkujte ovaj video, znači pa dobro, čekaj Impe, trenutno je 7.31, znači kad bude 7.36, to je to, eto ovo nek bude kao granca. I bukvalno ljudi moji, što se tiče borbe do smrti, ona trenutno izgleda ovako. Ja imam jednu taktiku, vidjet ćemo da li će upalit, nadam se šta da će dobit možda vodu. Imaš, znači gledajte, mi smo u regularnom svijetu, ali lava je toliko narasla da je ovo veliki problem i onaj koji upadne je zaginuo. Znači vidite Šimpe Boraz, ovu taktiku još nismo radili, znači kad je u pitanju borba tornjeva. Da bude iskren, pojma nema. Pojma nema, pojma nema, ne znam ništa. Sapling, to mi reci. Ouu, pa da, ali gdje ćeš to za sad, da mi reci. A kad bi mi dalo, zar bilo vjeksa? Ej, pa onda bi bilo, a što mi igrice ne daš, možda bone meal, razumiješ? Da malo ubrzam rast ovog čuda. Evo ti ovo. Eto ti, vi lajkujte video i bukvalno gledajte svaki sekund videa, jer u jednom dijelu će da bude skriveni kod. Znači skriveni kod, tako je ljudi. Dobro ste čuli. Šta led? Pas da se ne otopi majmune jedan. Da njega otopi, mada prvo. Pa pas ti da se on ne otopi međede. Ako ga otopim, vrata će da mi odru... Buraz, pa zato ti kaže, dobra, ništa, noski riki. Ovo je iskreno dobro, bravo. Sad će to biti obsidijan, brat. Sad će obsidijan, tačno. Dobro, pa vidi koliko je to dobro, toliko i nije. Neće biti na svim dijelovima, vidiš i sam. Kod mene je dole voda, tako da ti mene ako baciš, ja proživio, jes to, imam arbor. Samo polako, samo opušteno, znači Impe, buraz, još 3 minute, brate moj. Još 3 minute? Još 3 minute. Skoro kreće, pa je. A realno ti kad skontaš, mi smo baš jako blizu, znači nismo nešto ne izgledali za ovo vremena. Ja idem ljudi, znači sad, čega? Otkud drveta toliko konjine? Ništa se skira, ništa ovo nije. Vidi, a dobijem muzički disk. Podra buraz, tu sam iznad tebe, nadam se da ću ja možda vidi, ja baci blok budala. Dobro, nema veze, hoću li možda dobiti kakvu sekiricu ili nešto za fajta, možda neki armor, vidiš ti i armor već imaš. Kakvu sekiricu dobiti, ja armora malo imam. Gdje ti meni buraz objasni što tiče te tvoje njuške, dokad će ona rast? Ne, puna, zaboravim da je. Kad je planiraš da ukineš? Ne znam. Dobro ti, evo baner jedan tu, mogu ga srušiti, pa mogu vjerovatno, hop, dobro. O, Impe, znam da te mogu pogoditi sa slajmom. Buraz, moramo to ubaciti, znači, taj mod. Da se možemo gađati, znači, sa grudvama i sa ovim čudima ostalim. Bravo, majstore. Znači, dobro, brate, ja sam u katastrofičnom stanju što se tiče nekih stvari. Mislim, većine stvari. Pa ja bukvalno, Impe, evo, ja bukvalno više nemam ništa. Znači, prazan inventory. Ljudi, poželite mi sreću, nadam se da ću pobijeti. Gledajte šta ja dobijem, ne mogu ni postaviti ovaj blok. Čone, koliko vremena ostalo? Buraz, 2 minute. Ne valja. Ovo stvarno ne valja. Mogu li ovo gardena da spawnujem? Neću pa to, ajde. Nemoj ništa spawnovat, tam ište nogom u glavu. Ajde, ba marš pravi na jedan majmunski, pa nemam ništa, buraz. Ko je iznad, da vidim. Opa, cupa, vidiš ti to. Dobro što ti iznad, buraz. Znači, evo vidi ovo, ja dobio spyglass, nek sam ja sad dobio spyglass. Spyglass! Au, brate moj, šta ću, ovo je ništa, ovo samo ovako, brate moj. Dobro, ovo ljudi iskreno ne valja, ja sad moram ovo da ukinem ispod, znači da on slučajno ovdje mene ne zazne. Ništa, ja slučaj, sa svakim sljedećim blokom ja idem u vis, pa ćemo da vidimo. E sad, mogu sam ti ugasiti onu vodu, jesam ja budala. The time has been cancelled. E, Impe, rećemo, šta je cancelled? Gotovo, kraj. Aha, nije još kraj. Dobio sam drtić, to mi reci. Drt dobio, dobro, odlično, odlično. Vidj sad kad bi drvo tu izraslo, odbaclo bi te s platformi možda. Ne bi, brate. Misliš? Ubi. Ja. Shield dobio. Ja, vidiš šta ja dobijem, vrata, brate, koja ne mogu nigdje postaviti. Impe, bukvalno možemo sad fajtat, samo da znaš tako da, pa ti si full opremljen, brate. Ti si full oprema, vidi šta radi. Neće nestati u lutu, ovo nestati. Neće, kad postaviš slips ne može, možda neće. Doduše lava je ispod jedino, ali mislim da se daleko od lavi, tako da ne može zapaliti to lišće. Ja. I gledajte šta ja dobijem ljudima. A gledaj sad ovo, Šone, gledaj sad ovo. I eto,
Eto, dobro, dobro, živ sam, živ sam, živ sam. Vidi ovo, preživi živ govedo. Sam. Preživi govedo, ljudi kurac, moji. Pa da li ovo moguće? Šta je? Pufferfish glupi! E pa, ti scream, što su puno to, brat? Sam sebi sotim. Brate, sotem. Ti joj vodu... Dede, reci mi odmah na početku da ćete već pobijeti, to je to. Ma kakvi, vratio se. Pa imao ti vodu, vratio se. Vratio se impe, oj, bole ja, da ja. Majko, kako se već popio vratio od... Vratio se impe, idemo. Jesse, Jesse, ouu. Tu sam, tu sam. Šuti. Šut sam opušteno buraz, ja opet sad nemam ništa. Znači ne mogu da vjerujem. Čekam drvo, čekamo drvo. Gladan sam, gladan op, sam. Jess Impe! Buraz! Šta ne? Al slušaj, tebe voda ta spašava. Ja bukvalno ispod sebe ne imam vode. Tako da ako ovo, padnem nema, ja sam problem. Ali viš šta imam, vidi vidi, opa! Ooo, pa ti si full oprema, brat. Dođi, ti si full oprema, buraz. Ja, ja. Op. Samo ti, evo svoj me. Ti fazon. Gle, pa ja svoj fazon, to ti ja govi. Gdje bježiš, majmune? Jel? Halo? Pa imaš više od mene, bolji od mene stvar, vidi mene budalije, šta ja ura. Opušteno. Samo sekund ljudi, ovo mi treba, a ovo je mu, ništa, ništa, ništa. Greška, greška u koracima. Evo ti malo ovih stvari, Impe. Rukerica, boksić, ja ljudi, čekam, ovdje ja drvo. Ljudi moji, kad bi ja njega odmah znači, ovo. Ja, ovdje drvo, čekam, ljudi, vidite li šta sam dobio? Šta si to dobio? Oj, brate moj, pa ti sjesta nisi. Šta si dobio konjine, pa ti sjesta nisi, među jedno jedna. Kako ćete iznenad, buraz, sjesta nisi svoji nesreći, molim. Jao. Joj, buraz, tu sam, još kad bi lavu dobio, gdje bi mi kraj bio? Jao. Gdje bi mi, nadam se ljudi da ne čuje to što tu vivaju napolju, znači tu vivanje u toku. Op. Oooo, šta sam dobio? Znaš kako ću ja tebe iznenad? Ljudi, on sjesta nije. Šta si dobio, brat? Je spreman, op. Ajde. Ne, lažiš. Pusti Impe, ne vidim ništa. Aaaa, šta je op, mislio si ja. Evo da ne vidiš. Ajde, ajde. Alo, ne vidim ozbiljno, ovako vidim, ali ovako ne vidim. Alo! A u ljud. Ovo ne valja, ovo ne mogu, pust me. Šut. Jao, šta Impe dobro. Dobro, buraz, vjerujem da ćete iznenat. Moram sad sve vrijeme da shiftam, ljudi moji, zato što kad shiftate, znači ne može vas ovaj drugi da povuče sa fishing rodom. Ohohoho, pa konačno nešto jako! Da si dobio! Da, vidit ćeš. Uoj, ti tu neku platformu praviš. Ja, platform je sva. Dobro. Ih joj ljudi, moj ovo ću posto da iskoristim, znači vidjeli ste sve. Op, daj ovako malo ove neke stvari da baci. Uj, dobro, moram opet šiftat. Hoću lop nešto dobro, gledaj šta ja dobro. Još jedna voda, au, dvije vode imam. Bura, pa ti tri vode si dobio, majmun. Ja. Ajde. Op. Dobro, men si mislio, jel? Ej, hvala, burad. ISKR, hvala. Uf, dobro. Hvala. Ništa, evo da ti pomogni malo, hvala. Hvala. Ništa. Daj mi ovo. Ništa. To je to, ništa. Sve u redu. Odlično, petak i u subotu. Burac, kako ja riskujem. Kako se ja zezam zapravo, bespotrebno. Zašto? Ja idem na tebe ovdje, vidiš ti, jel te nije sramota da ja tebe napadam bez jednog weapona? Brate, znači, ti mene ne napadaš. Ko te ne napadaš? Pa mislim, gradim se upravo na tebe. I to je nešto. Ja još jedan fishing rod dobio, pa Lažiš, je moguće. Buraz, ti nisi normal. Pa je moguće, druže. Ne može, neće taj film gledat. Op, dobro. Bitrut mi ne treba. Hvala. Joj, sad si ispod mene, to ne valja. Nije ispod, nego iznad, majmune. Ja. Ajde. Buraz. Ljudi moji, ovo ako bi proradilo, stan dala riskova. Buraz. Evo ti ovo. Eto, stav to sad na glavu. Jao. Dobro. Vrate, mili, ovo ne valja nikako. Jao, buraz. Jao, Impe. Molim. Op! Šta se prepao, villager je, ba neće ti spawnat ništa, je, ono, razumije. Ne znam, ja, uplašio sam se, ja. Dobro, ljudi, odlično, iskreno, za sad je napito, a malo i našisto, znači nemojte se zezat s nama. Koji je ovo minut videa, tek 7 minut videa, ovo je govedo već tu. Op, vidi majmuna. Buraz, alo. Brate moj, šta će ovdje, realno? Pa ne mogu ja ništa Impe protiv tebe. Nemoj smarat konjino, pa kući tebi to čudo. Neka, imam još jedno. Au. Ovo ću sve da bacim, dobro. Gledam te, ništa se ne skrije, iako sam u ovom, gledam te. Dobro, samo gledaj, buraz, to je bitno ljudi. Au, pa i ti si tu. Ali vidi ti sve ne, sad mogu napast, što me nisi udario malo prije. Pa, imaš, zato što imam ja posla. Možda i ubit, a imaš, kakvog posla imaš? Evo vidiš, ja. Aha, to ti je posao, dobro.
Dobro, e sad meni odgovara ovo, mi smo sad bukvalno zamijenili stvari, ti, mislim stvari, strane, ti nisi iskonto međe. Da, da. Da, da, meni ovo ljudi idealno odgovara zato što je ispod voda, iako ova je gradio onako baš neravnomjerno, tako da mogu i poginuti. Ali ne vezi. Znaš šta je dobra stvar? Ti se zezlo što smen rekao da si dobio fishing rod. I ja sad non stop shiftam. E sad ćeš ti vidjeti. E, Buraz, vidimo se. Gdje ćeš? Odo na siguricu, brate. Pa gdje si opšao konju? Ne vrijedi, Buraz. Moram, na siguricu moram. Pa nemam mača. Nemam mača, nemam ništa, brate. Vidi mene šta ja bacam, dobro. Da bar imam neki mač ili nešto. Pa da nešto uradim. Au, vidiš, sad je ovo stvarno loše. Al dobro, ne vezi. Oooo, gdje si međede? Ovo ja kupujem impe vrijeme, Buraz. Sam ti kupujem. Kupujem vrijeme, znači definitivno. Au, dobro, jel to majke ćeš vodu iskoristiti? Umijem voda, ništa se ne skiraj. Mm-hmm. Hop, vraćamo se mi na svoju poziciju. Dobro, vraćamo, vraćamo, samo... Opa! Uuuu, Buraz, da nisam na krevet pao. Ništa, ja idem, sve ili ništa sad. Sve ili ništa. Just... Opa! Da! Dobro. Ne! Dobro, dobro, do... ne! Sreća u vodu sam! Buraz, ja ću poginut. Sreća u vodu sam pao. Ne, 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 ljudi! Kako da se vratim ovdje? Sreća u vodu sam pao, brate mili. Ne valja, braćo! Dobro, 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 op! Dobar, tu sam! Uf! Nema vode im. Ne veze. Op, vidimo se, ne možeš. Opa, zakačem se, to je to. Ne možeš, ma džaba. Pa Buraz, morat ćeš ti to odkačit. To je to. Halo, ništa ne vidim, majmune. Neka, nek sam ti ne gledaj. Gledaj, majke. To, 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 to. Al sreće imam dva, brate. Šut. Vidi ovo, ja dobijem još jedne, pa... Sad sekunda da padnem, brate. Sekunda da padnem. Imam još jedan kameni mač. Šta imamo još? Molim te, hrani je sad. Halo, trebam samo hrana i to je to, ti si mrtav čovjek. Što, šta imam? Ti si gotovo. Samo mi hrana treba. Molim te, ću dobro hrani. Ja imam, ja imam, ja imam hrani, to je to, to je to. Evo ti ovo, evo ti ovo, evo ti ovo. Dobre, dobre, dobro. Opa, idemo, čao, čao. Buraz. Kako sam te da vrijeme. Moguće da si ti toliki sretni. Što? Ne mogu vjerovat, brate. E, 2,5 srca ja imam, majke. Buraz, i to dva puta. Ma nema hram, i što sam imao bacio. Jo, nemam nija hrani sad. Ovo ćemo ugasiti, ljudi. Bačića. Ovo ćemo ugasati, ja ne mogu što je najjače se ni buta. Vidiš ti šta ja sad dobijem. Sad sam dobio bow, na primjer. Dobro. To je to, to je to, to je to. Ovo ne valja. To je to, to je to, to je to. Hop. Hop. Tako, Buraz, tako, ja tako, sam tako. Poginuo, vjerovatno, ako ne sad... Ima li šta dobro, ima li šta dobro, molim te mi daj nešto dobro. Dobro, dobro, sad ćeš... Molim te mi daj nešto dobro, ej. Give me nešto dobro, give me, give me. Dobro. Samo sekund, ljudi, hoću li dobro hranu. Molim te, igrice! Gledaj, igrice! Evo je, pa dobio sam. Ali ništa, previše, ljudi, ovo je bukvalno ništa. Naspram onog što meni tek treba ovdje. Gdje si ti? Au, šta sam... Ti si gore, jel? Ti si gore, hoću li dobro hranu, molim te. Wow! Wow! Vidiš šta ja dobijem, brat, šta si dobio, šta si dobio? Šutem, ja sam dobio kolačić, jedan? Kolačić si dobio, jel? Kolačića, jedan. Ako udarim nogom u glavu, Buraz. Hoću li dobro hranu, molim te, igrice, daj mi sad hrani! Ne da hrani, jel? Ja tebe sad pogodim, ti si mrtav. Pa dobro, to ti misliš, međutim. Iskreno. Gdje si, a ti si gore, ti si skroz gore, brat. Skroz, dođi. Ti si skroz gore. Dobro. Ja moram ovako nešto da napravim, znači čisto reda radi. Dobar. Gdje si ti? Na sigurnom, brate. Šone! Čekam hranu, ej. Gdje si, Šone, vidi me, alo! Ej, gdje si, ooooo! Baaa! Jo, lažeš, brate. Pa ti Trident dobio. Trident sam dobio, kako sam ga... Buraz, ja ništa ovdje ljudi imaju radio, nisam. Bukvalno, pa ništa nisam ni dobio, brate. Da li želiš, Šone, da ti dam još jednu... Ništa, dosta, dosta, braćo, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.